Pomaže Bog. Kupio sam knjigu u jednom manastiru. Knjiga se zove Ne ljubite sveta ni što je u svetu. U toj knjizi piše da današnje žene hule na Boga pošto farbaju kosu, lakiraju nokte, doteruju se još mnogo toga, pa samim tim ispada da su nezadovoljne kako ih je Bog stvorio, pa se moraju ulepšavati. A o provokativnoj odeći kojom sablažnjavaju ne treba ni trošiti reči. Malo koja žena danas ima prirodnu kosu, čak i crkvene žene i žene od sveštenika, uglavnom su ofarbane, a te farbe još su i štetne po zdravlje. Sam apostol Pavle kaže da žene ne treba da se ukrašavaju. Mišljenja o ovome danas su podeljena. Da li ozbiljna duhovna žena zaista mora da se ukrašava i farba kosu? Hvala i svako dobro u Gospodu. Sticajem okolnosti, ta knjiga mi je dolazila do ruku. Prepuna je raznih ljudskih mišljenja i iskazanih kao da se radi o dogmatima crkve. Međutim, to su ipak samo mišljenja raznih ljudi. Našao sam u toj knjizi nekoliko tvrdnji za koje sam tvrdo uveren da su pogrešne. Knjigu je priredio Deda Radis. U navedenoj literaturi se poziva na mnoge trač sajtove, časopise koji ne propuštaju priliku da napadnu crkvu po svakom mogućem pitanju. To mi je bilo dovoljno da knjigu ostavim na stranu i da preporučim svakom kome o toj knjizi pita da je najbolje da tu knjigu i sve što u njoj piše što pre zaboravi. Od otvorene laži mnogo je opasnija laž pomešana sa istinom. U toj knjizi se možda mogu naći neke valjane pouke i saveti. Upravo zbog te mešavine pogrešnih saveta i dobrih saveta leži najveća opasnost. Stoga je najbolje da tu knjigu sasvim zaboraviš. Ako u toj knjizi piše da žene koje se farbaju hule na Boga, jer ispada da su nezadovoljne kako ih je Bog stvorio, to je očigledan primer kako autor ili priređivač knjige daje sebi za pravo da sudi u ime Božije i to na osnovu svog predubeđenja da se žena ne može farbati ni iz kakvog drugog razloga do jedino iz nezadovoljstva Bogom i njegovim darovima. Naravno, nezahvalnost za darove koje smo dobili od Boga i nezadovoljstvo tim darovima jeste greh, ali to ni izbliza ne znači da se svaka žena farba imajući u vidu baš takav razlog. Šta ako žena farba svoju kosu želeći da sebe učini lepšom i privlačnijom za muškarca, želeći da na taj način što pre stupi u brak kako bi ispunjavala Božju zapovest o rađanju dece? Zar bi i ta žena hulila na Boga? Bog nas je stvorio i obdario određenim darovima, darujući svakome po svom nahođenju. Iz evanđelske priče o talentima, koju je Hristos ispričao narodu, saznajemo da Bog daje različite darove različitim slugama, svakome prema njegovoj moći, koliko ko može primiti i umnožiti. Zatim je od svojih slugu očekivao da mu vrate ne samo one darove koje su primili od njega, nego je očekivao da ih vrate sa dobitkom. Sluga koji je vratio gospodaru talenat onakav kakav je dobio, bio je strogo prekoren rečima: zli i lenji slugo. Dakle, mi smo pozvani da darove ne samo čuvamo, nego da ih koristimo i da ih umnožavamo. Stoga, neka umuknu svi oni koji bi u umnožavanju Božijeg dara telesne lepote želeli da vide hulu na Boga i nezadovoljstvo Božijim darom. Tako shvatanje je pogrešno. Neka se takvi ljudi zamisle nad sobom i svojom sudbinom. Jednog dana će i sami izaći pred lice Božije i sudit će im se onakvim sudom kakvim su sudili druge. Šta će kazati Bogu taj deda Radisav ako ga Bog upita zašto je sekao svoje nokte? Zar nije bio zadovoljan darom koji je od Boga dobio?
Zašto je sebi birao lepo delo kad je išao na sastanak sa svojom odabranicom? Ili će možda se drzne da kaže da to nije činio? Bog zna. U svakom slučaju, makoliko da je deda Radisav imao dobre namere, želeći da mlade žene pouči kako nije spoljašnji izgled ono što je glavno za spasenje, promašio je jer je brzopleto uzeo na sebe ulogu Božjeg advokata i tumača. Iako ulepšavanje tela nije ono glavno, potpuno je pogrešno okarakterisati ga kao hulu na Boga. U Žitiju prepodobne Pelagije opisan je susret svetog Nona i u celoj Antiohiji čuvene bludnice. Episkop Non je bio potresen njenom pojavom, te je ostalim okupljenim episkopima rekao: "Vaistinu, ja se mnogome naučih od nje, jer će ovu ženu Gospod postaviti na sudu svom i njome osuditi nas. Šta mislite, koliko je vremena ta žena provela u svojoj spavonici, mijući se, oblačeći se, na razne načine ulepšavajući sebe, u ogledalo pogledajući i svu misao svoju i staranju ulažući u to da su očima svojih vremenih poklonika pokaže lepša od sviju. A mi, imajući na nebesima besmrtnog ženika, koga anđeli žele gledati, ne staramo se da ukrasimo jadnu dušu našu, koja je sva prljava, naga i sramna. Ne trudimo se da je omijemo suzama pokajanja i obučemo u lepotu vrlina, e da bi se za oči Božje pokazala prijatna i ne bila posramljena i odbačena u vreme jagnjetove svadbe. To što je nije osudio poput ostalih, učinilo je da se Pelagija brzo pokaje za svoj grešan život i ostatak života provede u podvizima i zadobije svetost. Kako ti se čini, da li bi je deda Radisav postakao na pokajanje svojim krutim stavovima? Ako se treba ugledati na Pelagiju, koja je svoj život promenila i prestala da se doteruje šminka, svakako se treba ugledati na svetog Nona, koji je nije osuđivao ni kada se šminkala i doterivala. Na kraju tvoje poruke postavio si pitanje: da li ozbiljna duhovna žena zaista mora da se ukrašava i farba kosu? Ako dakle pitaš da li žena mora, onda je odgovor svakako da ne mora. No, ako pitaš da li je zabranjeno da se ukrašava i farba kosu, onda bih ti rekao da to nije zabranjeno. Ako pitaš da li je grešno, odgovor je da to zavisi od njenih unutrašnjih motiva sa kojima to čini. Ako su motivi ispravni, i delo je ispravno. Ako su motivi grešni, onda je i delo grešno. Neka dakle svaka žena ispita svoju savest i uveri se da je na takvo delo ne postiču neki grešni motivi i onda joj neće biti greh. Poštovani gledaoci, emisija Odgovor duhovnika po anketi u kojoj su učestvovali naši gledaoci, kao i po broju pitanja koje naš duhovnik svakodnevno dobija, potvrdila je opravdanost uvođenja. Te od ovoga petka svaki dan naš duhovnik odgovara na po jedno pitanje koje ćete moći pogledati svaki dan nakon vesti iz crkve u 21 čas i 5 minuta. Reprizno sve odgovore iz te sedmice moći ćete pogledati nedeljom u 19 časova i 30 minuta.